novi video. Ja sam Ana Marija Marinković i vodim ino agenciju za studije u inostranstvu, kao i blog kako na master.com. Danas ćemo pričati o proseku. Stalno putem sajta i po nas na konsultacijama sa klijentima i generalno u razgovoru s ljudima, prvo pitanje bude koliko je bitan prosek ocena. Mi kao društvo jesmo jako orijentisani na prosek i generalno po ocenama se sve meri, sve sagledava, a u inostranstvu to baš nije tako. Tako da današnji video ima cilj da objasni da li je prosek bitan. Odgovor je jeste, ali nije najbitniji. Postoje neki slučajima gde je više bitan i manje bitan, ali to nije ono što je jedino presudno. Kada je prosek najbitniji? Jako je važan kada aplicirate na doktorske studije. Recimo, ako imate prosek 6,5, jasno je da niste neki veliki akademski tip ili naučnik, tako da ako imate prosek ispod 8,5 ili 9, vrlo verovatno da nećete biti prihvaćeni za doktorske studije. Takođe, kada aplicirate za stipendije, na primjer Erasmus Mundus, Chevening ili čak DAD, važno je da imate prosek bar 8,5 ili iznad 9, za Erasmus Mundus iznad 9,5, da biste bili stipendisti ovih fondacija. Jednostavno, neko vama treba da da 10, 20 ili 50.000 evra i oni prosto očekuju da imate prosek barem 9. Kada sam ja aplicirala na studije, bili su malo blaži kriterijumi iz prostog razloga što je kandidata bilo mnogo manje, a stipendija za Balkan mnogo više, sada ih je manje nego pre 10 godina. Moj prosek je bio 8,6 i bio mi je dovoljno da dobijem Erasmus Mundus stipendiju. Međutim, ja kad idem sada naše klijente koji imaju i 9,4 prosek, oni na primjer nisu dobili, a oni koji su imali 9,7 dobili su. Tako da, znači, ako gađate te neke vrhunske stipendije, tu je zaista važno da imate dobar prosek. Međutim, što se tiče svih ostalih nekih prijava, ako želite samo da upišete neki državni fakultet ili neku prestižnu privatnu biznes školu, u suštini tu prosek nije najvažniji, već se gleda sva dokumentacija, s tim da se dokumentacija naravno gleda iz ove stipendije, ali kako je CV, kako je motivaciono pismo, da li ste bili aktivni, da li imate neku praksu. Znači, generalno sve se negde sagledava i tu treba da pokažete celog sebe, a prosek je samo jedna od komponenti vaše prijave. Dobar prosek je sve iznad 8,5. Ovo misli i Vlada Republike Srbije i Fond Dositeja, pošto oni dodeljuju stipendiju za studije u inostranstvu svima koji imaju prosek iznad 8,5 i završili su studije u roku i upisuju nekad fakulteta na šangajskoj listi koji se nalazi među top 500 univerziteta. Takođe, šta je loš prosek? Loš prosek bi bio nešto ispod 7. To ne znači da ne možete da upišete studije, možete, ali morate da budete obazrivi. Na primer, u Nemačkoj, u Republici Nemačkoj, vi ne možete upisati kao student iz Srbije ako imate prosek ispod 7, jer to njihov zakon ne dozvoljava, tako da onda razmislite o nekoj drugoj opciji, ali generalno svaki prosek između 7 i 8,5, a tu je većina studenta, je skroz ok, sve iznad 9 je fenomenalno, tako da nemojte da brinete o tome, nemojte da ako niste 10,0 da vas to osokoli. Ja prva nikad nisam bila neki student koji je bio 10,0 ili savršen, voljela sam svoj fakultet, trudila sam se, prosek mi je bio 8,6 i generalno sa takvim nekim prosekom upisat ćete se bez problema. Ako imate sumnje šta vam je dobar prosek ili šta da odaberete, slobodno nam se obratite i mi ćemo vam reći da li vam je dobar prosek, kao i šta je taj prosek na školama u inostranstvu kada se ponderiše. Hvala na gledanju i vidimo se u sledećoj epizodi.